Arheološki institut Srpske akademije nauka i umetnosti danas proslavlja 70 godina postojanja i taj će svoj jubilej podeliti sa Beograđanima i sa gostima glavnog grada na jedan modern i nesvakidašnji način. Tamo je naš Slobodan Cagić. Slobodane, kaži nam šta je to institut pripremio. Maju, Arheološki institut danas slavi 7 decenija svog, da kažemo, novog postojanja, onog posleratnog, s obzirom na to da to nije sam početak Arheološkog instituta. On je naime počeo da radi još u 19. veku u tadašnjem Srpskom učenom društvu, ako se ne varam, tako se to nekada zvalo. Danas je to Srpska akademija nauka i umetnosti, a o programu obeležavanja koji ove godišnjice koji je prilično opsežan, ipak ću porazgovarati sa nekim ko to bolje zna. To je, dakle, moj sagovornik, srpski Indiana Jones, da tako kažem, Miomir Koreć, profesor, doktor Miomir Koreć, direktor Arheološkog instituta SANU. Šta ćemo mi to videti ovde večeras i narednih 7 dana? Pre svega, hvala vam na toj jednoj fikciji, meni je ona draga uvek, jel? Mi pozivamo Beograđane na jedno druženje, na rođendan. Rođendan neće biti samo jedan dan, nego svih 7 dana, a upravo počinjemo rođendan večeras. Večeras u 19.30, upravo sa prostora na kojem se javljamo, je ispred zgrade Akademije nauke u Knez Mihajlova 35. Napravit ćemo nešto što će biti i za naučnike i za decu. I deca i naučnici su otprilike jedno te isto, i jedni i drugi vole da se igraju, traže nešto, neka saznanja. E, za decu smo pripremili upravo jednu stvar da mogu, recimo, da idu po podu, zato i predlažem da ih majke dovedu u klasičnim onim nekim bermudicama ili nekim trenerčićima. Valjda će se oni malo po podu da vide, da otkrivaju mozaike koji će se ukazati. Prema tome, nemojte da ih gradite kada budu to poželjela. Daćemo im virtualne naočare da mogu sa njima da vide, da se okreću u prostoru i da vide nešto što do sad nije moglo da se vidi. Dakle, jedna arheologija koja će njima, ja se nadam, biti jako interesantna i bliska. Iskakaće rimski vojnici, nakit, voli, svako dete voli to, traganje za ćupovima, traganje za zlatom i svim tim stvarima. Eto, otvorenih, raširenih ruku i otvorenog srca mi ih pozivamo da večeras budu naše gosti. Ako ne stignu, eto, 7 dana produženog rođendana. Prema tome, to je nešto što... I to svakog narednog dana će biti od 10 pre podne do večeri. Od 10 pre podne do uveče, do 22 časa, mislim, i bit će prilika to za svakoga. I odrasli će videti zaista po prvi put neke zgodne stvari vezano za tu virtualnu arheologiju, kako smo mi njih definisali kao proširena stvarnost. Proširit ćemo vam dimenziju i ugao iz koje ćete moći da vidite različite arheološke stvari i arheološke eksponate. E sad da vas pitam ono zbog čega sam vas i nazvao srpskim Indiana Jonesom. Vi ste nama najpoznatiji kao čovek koji je širokoj javnosti predstavio najatraktivnije arheološko nalazište u Srbiji, čuveni Viminacijum koji se nalazi u blizini Kostolca, odnosno termoelektrane Drvno. Šta tamo može da se vidi za one koji nisu bili i šta ćemo imati priliku da vidimo, koliko znam, već naredne godine? To je arheološki park u kome možete da vidite i carski mauzolej, i rimske terme, i amfiteatar gde su se borili rimski gladijatori, i čitav niz još zgodnih stvari vezani u koje mogu naravno da ponude arheološki park u celini. Ali ono što mi u stvari sada radimo, pripremamo se, uvek se u arheologiji za nešto pripremate, za sledeću godinu kada 1000 najvećih istraživača iz celog sveta dolaze na jedan svetski limes kongres. I taj svetski limes kongres će se održati na Viminacijumu. I onda mi smo krenuli istraživanje rimskog legijskog logora, gde je bila čuvena rimska legija 7. Klaudija. E, učesnici koji pišu o Rimu ceo život, naterat ćemo ih da žive tih 7 do 10 dana na rimski način života, da budu legionari, pa smo za njih spremili i gradimo jedan mini legijski logor u kome će moći da živi i da se smesti 500 istraživača. Oni će tu biti 10 dana, ali kad sve prođe, to će biti jedan sjajan, dečiji, rimski, sportsko-edukativni park gde ćete moći da provedete celodnevni jedan izlet ili da provedete čak i višednevni, gde ćete moći da živite kao rimski legionari s jedne strane, a sa druge da u rekreativnosti, recimo, se penjete kako su rimski legionari održavali kondiciju i sve one stvari vezane za njihovu bojevu gotovost. Ja mislim da je to
od eliminacijom u ovom trenutku sasvim dovoljno da ponovo zablisti. E sad, osim tih stvari koje možemo zvati i turističkom atrakcijom u nekom smislu, Arheološki institut se, razume se, bavi svojim redovnim poslom, arheološkim istraživanjima. Ja sam na vašem web sajtu pročitao po nešto o tome, vidim da je bogat program projekata. Ako možete samo ukratko da nam kažete šta je ono čime se osim eliminacijuma trenutno bavite? Mislim, mi se pre svega imamo sada višednevni naučni skup u kome ćemo saopštiti rezultate. Generalno, Arheološki institut je podeljen u nekoliko oblasti. Bavimo se praistorijom, ne zaboravimo da imamo izuzetne praistorijske lokalitete. Bavimo se klasičnom rimskom i grčkom arheologijom, takođe i srednjovekovnom arheologijom. Imamo divne srednjovekovne spomenike i naravno kao jedan od tih projekata koji je poseban je eliminacijum, gde se istražuje sa novim metodama jedan usnuli rimski grad. U svakom slučaju, sve ono što je naša kulturna baština, Arheološki institut i stručnjaci Arheološkog instituta to pomno istražuju, jer ne zaboravimo, kada neko dođe iz sveta, prva stvar kad pogleda kako se odnosite prema toj kulturnoj baštini koju imate, prva stvar je odmah da vidi, aha, šta ste to imali u prošlosti, koliko ste bili vredni, a uveravam vas i sebe i vas i gledaoce da smo imali možda jedno od najboljih prošlosti i najbolje civilizacije koje su upravo na ovom prostoru bile za ovih 10.000 godina. Doktore Korać, najlepše vam hvala. Pridružujem se naravno sa velikim zadovoljstvom pozivu, dakle, svima koji se nalaze u Beogradu da dođu večeras u 19:30 ovde ispred Srpske akademije nauka i umetnosti, gde će imati priliku da učestvuju u spektaklu povodom 70 godina Arheološkog instituta. Za one koji ne stignu večeras, dakle, svih narednih 7 dana od 10 sati pre podne do večeri, spektakl će se odvijati ovde na uglu Knez Mihajlove i zaborio sam kako se zove druga ulica, Vuka Karadžića, dakle, kod Srpske akademije nauke i umetnosti. Majo!